sam više kao, da kažemo, podrška. Neko ko je simpatizer i neko ko pre svega prepozna i podržava ovakvu vrstu akcije. Roditelji koji su pre svega za mene veliki heroji, koji su izuzetno hrabre osobe u trenucima očaja i svega onoga što su prošli, oni su našli snage da se združe i da pomognu drugima koji ulaze ili prolaze kroz istu priču, da im pomognu da se ne osete da su sami. I to je pre svega nešto što je izuzetno humano, nešto što mislim da jeste suštinski primer za sve nas. Hvala dragim Zrenjanincima, mojim zemljacima, pošto sam i ja rođena Zrenjaninka, što evo po drugi put ove godine smo se okupili zajedno da u zajedničkoj misiji, a to je poboljšanje uslova i kvalitet lečenja naše dece koja su obolele od malignih bolesti. Značaj roditeljske kuće je ogroman, Nurdor ima već svoje roditeljske kuće, međutim u Beogradu je neophodna još jedna, zato što se nažalost korisnika naše kuće je sve više i kapaciteti su postali mali. Mi već više od godinu dana prikupljamo novac za novu roditeljsku kuću u Beogradu. Mi smo za sada prikupili više od polovinu sredstava. Mnogo novca treba, oko 1 milion evra, međutim mi smo za ovih godinu i po dana prikupili više od polovine. Tako da sigurno da imamo sada dovoljno da možemo da kupimo plac koji nikako da, nažalost, da ga pronađemo adekvatan u Beogradu, zato što su placevi jako skupi ili su jako udaljeni od bolnice, tako da smo i dalje u potražnji placa. Međutim, ono što je važno jeste da mi prikupimo što više novca i da u stvari već možemo, ako pronađemo plac, i da izgradimo samu kuću. Tako da je otprilike smo blizu tog cilja. Samo zajedno možemo da ostvarimo sve ovo i eto, na dobrom smo putu. Ja sam bio prošle godine inače sa koleginicom Aleksandrom Radović. Pre 3-4 godine smo u Vukici Mitrović, znači dom za roditelje koji dovode decu, snimili smo spot za njih, tako da ja, za razliku od većine ovih ljudi, znam otprilike više šta se dešava i šta znači Nurdor organizacija. Ja sam video tu dečicu. Znači, video sam dečicu od 2 do 17 godina. Onako. U tom elementu hemoterapije i onkologije i svega toga. I drago mi je da mogu da nekako animiram naš ljude da razmisle malo, jer je toga sve više. Meni je ogromna čast što sam uopšte pozvan da učestvujem, naravno bez i malo zadrške sam prihvatio da dođem, zato što vrlo jednostavan razlog, mislim da treba da pazimo jedni na druge i treba svako ko je u bilo kakvom problemu da konstantno ima osjećaj da nije sam. I to ovo je najbolja prilika da to dokažem. Pa prvi put na ovaj način, da na poziv zaista divnog volonterskog tima Zrenjaninaca koji su okupljeni oko Nurdora, izrazili su neku želju da se večeras obratim gostima. Ja sam neko ko deli istu dijagnozu sa tim malim borcima zbog kojih smo večeras ovde i prosto sa ciljem da se još sagradi jedna roditeljska kuća. Oni zaista dobijaju svu, verujem, potrebnu, neophodnu medicinsku pomoć, okruženi su ljubavlju svojih roditelja, vrlo su snažni, jaki, izdržljivi, ali mislim da je jako važno da i to neko okruženje u kojem će da na najbezbolniji mogući način dobiju tu svoju terapiju bude adekvatno, i zbog toga te roditeljske kuće postoji, zbog toga je važno što je večeras ovoliki odziv. Ja se nadam jednako dobar kao i prethodne godine. Na razne načine. Neko materijalno, neko putem energije, neko putem ljubavi, putem ideja. Tako da svi mi nosimo po meni jednu veliku poruku, a to je da smo svi zajedno i da ma šta se događalo, jednostavno mi ćemo uvijek biti svi zajedno. Nema veze da li je to prvi, drugi, peti put, jednostavno ovi ljudi koji sve ovo organizuju zaslužuju jedno veliko poštovanje, jer ovo je jedna velika borba u vremenu u kom postoji veliki nedostatak empatije.